Ćao svima, ja sam Jovana Koković, na Instagramu poznatija kao KokoLokoGru. Pozdrav svim gledaocima i subscriberima TV magazina Dnevnik. Danas odgovaramo na vaša pitanja i družimo se. Krećemo sa prvim pitanjem. S obzirom na to da su potpuno različiti pozivi, šta vas je navelo da nakon posla u vrtiću krenete da se bavite modelingom, koji je posao zahtevniji? Pa nijedan posao nije lak, pogotovo ova dva su specifična iz razloga što kada radite sa decom prosto odgovarate za te male duše i mlade živote. Dok je modeling nešto sasvim drugačije i tu je velika odgovornost, ali prosto morate da brinete dosta o sebi. To iziskuje dosta odricanja. Odgovoran posao, da, iza čega stajete vi vašim likom, šta promovišete, morate da birate brendove sa kojima sarađujete ukoliko želite uspešnu karijeru. Ja se nekako u nekom trenutku nisam baš pronašla potpuno u tom vrtiću. Smatrala sam da mogu mnogo više da dam i prosto mi je bilo žalosno da sa svim tim nekim kreativnim idejama koje sam imala da ostanem u vrtiću radeći samo jedan posao do kraja života. Paralelno sa vrtićem sam radila i modeling, koliko sam tu mogla da izbalansiram, dok sam još uvijek živjela u Srbiji, a onda sam odlučila da putujem. Nedavno je izašla vaša linija Carmina. Kako ste došli na ideju da pokrenete svoju liniju i kakvo je vaše iskustvo? Beauty svet i uopšte fashion svet i uopšte bilo što je vezano za estetiku u tom nekom ženskom smislu je oduvek bila moja ljubav i ja sam prosto oduvek znala da ću imati nešto svoje u tom domenu, s tim da sam čekala pravi trenutak za to iz razloga što me je mnogo stvari interesovalo u toku mog sazrevanja, zapravo u toku tog rada gde sam bila, hajmo reći, jedno uslovno rečeno zarobljena u tom vrtiću. U nekom poslu sam pravila sve neke planove šta bih ja to volela u životu i onako se preispitivala. I onda sam nekako spontano došla na ideju da se posvetim modelingu makar i par godina. U nekom trenutku se to prosto spontano i desi, sve što ste priželjkivali, upoznate osobe koje vam prošle vidike, daju neke kontakte nekih drugih ljudi, podele njihovu priču, kako su oni počeli. I nekako uvek te priče o početcima nadahnjuju i daju inspiraciju ovima koji su prosto na listi čekanja i trebaju samo malo podstreka za i malo, kako bih rekla, vetra u leđa da prosto počnu. Ja sam bila taj neko koji je bio na listi čekanja, da li ili ne, šta da radimo i kako će biti. I onda na kraju, kažem, iz jedne konverzacije, iz nečijeg iskustva me to nekako podstaklo da možda i nije sve do tog uloga. Tako da sam ja u jednom trenutku umjesto tih nekih velikih snova odlučila da krenem sa nečim malim, da prosto samo krenem i da prosto vidim u kom će se smeru to razvijati, da li će mi to davati neke ideje, da li ću ja biti motivisana i tako dalje. I najbolje početi od malih stvari. Ja sam to počela upravo zbog toga, samo sa linijom Carmina, onda idemo sa svim pitanjima ljudi. Ja bih jako voljela da ja prosto imam celu kolekciju i da sve to ide i da ja sve imam, ali smatram da je, pogotovo za početnika, jako bitno da se napravi plan sa, na primjer, jednim proizvodom, koji, by the way, imam ovde. I da prosto krenete i vidite i da malo osjetite kako je to imati svoju malu kompaniju, koja je odgovornost, sa kakvim se sve poteškoćama nosite u toku dana i tako dalje. Ja sam to nekako tako isplanirala i ne kajem se uopšte. Čak što više, presrećna sam što je to tako krenulo i prezadovoljna rezultatima. Biće još mnogo toga u ponudi, ali kao što rekao, krećemo od malih koraka jer što je brzo, to je kuso. Kako gledate na današnju pojavu materijalizma u blogovanju? Pa iskreno, ima dosta toga i zastupljeno je, ali ja se ne slažem sa tim da je bloging isključivo predstavljanje materijalnog. Ima toliko lepih blogova i toliko pametnih stranica i toliko divnih YouTube kanala gde možete prosto da radite i na svom duhovnom sazrevanju i na nekim drugim stvarima, samo prosto činjenica da je taj neki fashion ili ti beauty mnogo zastupljeniji, ali ja se ne bavim samo time.
postoji toliko kanala i časopisa i svega gde možete stvarno da radite na svojoj ličnosti i da prosto i vi sutra da budete taj isti influencer, a da onda vidite da nije sve u tom materijalnom, činjenica da se neke stvari prezentuju i propagiraju, ali ti influenceri su svojim radom došli do toga nečega danas, gde otvaraju pakete i dobijaju nešto. Ja sam recimo na početku svoje Instagram karijere, kako to možemo tako nazvati, radila promocije za džabe. Kao što masa influencera radi danas. Zašto? Zato što ste prosto zadovoljni samo tim poklonima koje dobijete, što su mogućnosti da probate silne neke proizvode koje su širom sveta, da niste ni znali za njih, jel tako? A onda u nekom trenutku vaše karijere to ide malo bolje i penjete prosto svoj rad na neki viši nivo, što je normalno, i taj rad i dođe na naplatu i tako dalje. Tako da se ne slažem. Tako da ja mislim da je sve to jedan ciklični kružić koji se vrti i kolo sreće se okreće, i za one najhrabrije i najstrajnije koji su vredno i naporno radili na svojim snovima, na kraju to, hajmo reći, kako ostali ljudi koji se ne bave blogingom ili ti influencer jobom, nazivaju to materijalnim, pa možemo i tako da ga nazovemo ako vam je lakše, ali ja smatram da su to konačno nečije zasluge koje su naplaćene, nečiji rad se negde konačno primetio posle 3-4 godine rada, napornog rada. E onda sada to neke ljude provocira jer oni ne vide ono što je taj neko od influencera prošao, koje u putanju, nego vide otvaranje paketića. I to ih uznemiruje. Gostovali ste u raznim muzičkim spotovima. Da li je takva vrsta pojavljivanja u medijima doprinela onome što danas radite, tačnije poslu blogera? Pa i ne, da budem iskrena. Ne, možda da u nekom trenutku, ali ja kad sam otprilike ostvarila ovde sve neke svoje, hajmo da kažemo, snove, ja sam želela da budem na billboardu, bila sam, želela sam da budem na osnovnoj strani, bila sam, to su sve neke one dečije želje, devojačke, kad ste mladi pa sa 18-19, ja hoću ovo, ja hoću ono, ste tako puni snova i na kraju to nekako ostvarite i onda to bude wow, super. I ja sam videla da sam to nešto ostvarila u Srbiji, pa sam onda odlučila da otputujem pa da vidim da li to negde mogu drugde da ostvarim, jer kao u Srbiji mi se dalo, lepo, okej, sve je okej, uradila sam to i to, hajmo da probamo neko drugo tržište. Znači nije bilo tako nesjajna ideja, za moje samopouzdanje, Kina kao market gde se nikako nisam provela u svetu modelinga je bila stravična, ali eto kažem, to su sve marketi, to je taj posao, modeling posao gde na primjer u nekoj zemlji možete da briljirate i da prosto to sve bude na nekom zavidnom nivou, a u nekoj zemlji vaša lepota nije adekvatna ili prosto oni bi to voljeli malo blaže, njima su prevelike vaše jagodice, prevelika usta, preveliko ovo, preveliko ono. Oni bi voljeli ravnu kosu, vi imate kovađu i slično. Jer ne valja ni kad vas ima previše, odnosno kada prezentujete milion proizvoda, kada ste u milion spotova, ne valja zato što prosto trošite vaš lik. To je nešto što radi za vas i što bi trebalo da bude ekskluziva, je li tako? I da se ne pojavljujete baš toliko često. Mada se sada vremena menjaju i ništa nije previše. Iz razloga što imamo previše influencera, previše mladih ličnosti na sceni, previše svega, ništa nije dovoljno. Nekad je bilo dovoljno okačiti fotografiju, sada više to nije dovoljno. Sada mora YouTube kanal, sada moraš hiljadu nekih stvari, tako da, kažem, vremena se menjaju, pa je to, ali u nekom trenutku kada sam smatrala da je mene ovde bilo previše, ja sam odlučila da otputujem. Da li planirate da osmislite još neki proizvod koji će biti potpisan vašim imenom? Naravno, kao što rekao, to sam malo pre pomenula u onom prethodnom pitanju, imam stvarno jako puno ideja i kada ja budem oduševljena na neki način tim proizvodom, kada probam i kada radimo na njemu, ja želim istu tu impresiju kod mnogo žena, za sada u Srbiji, nadam se kada kompanija bude porasla i svuda u svetu, ja želim da svaka devojka ima taj neki proizvod koji će za nju biti wow u svom neseseru, i to je nešto što ću probati da uradim sa svakim narednim proizvodom. Za sada su reakcije na
na moj tečni ruž za usne prelepe i evo ja ovdje imam i pakovanje i bočicu. Jako smo vredno i naporno radili na svemu i ja sam prosto preponosna na ceo moj rad i zaprepastila sam samo sebe iskreno kako sam imala snage da izguram sve to, jer neću vas lagati, bilo je preteško. Ja sam u više navrata imala omanje nervne slomove i bila na ivici da odustanem. Da li planirate da osmislite još neki proizvod koji će biti potpisan vašim imenom? Definitivno da. Ali kao što rekoh, ja želim da prvo ovaj prvi proizvod koji je prosto nešto što ćemo uvek podsjećati na moj najveći rad ikada, da prosto to nađe, taj proizvod nađe put do vaših srca, da to proba što više devojaka, da mi prosto postanemo prepoznatljivi po tom nekom proizvodu i izdvojimo se kao jedna mlada kompanijica, jel tako? I da onda nakon toga, kada jednom postavimo neke standarde kvaliteta, pružimo našim klijentima nešto što će biti još lepše i još bolje i što će izazvati još veće impresije i tako dalje. Nadam se da ste uživali u ovom malom mini intervju, ja svakako jesam. I nadam se da se vidimo uskoro. Pozdrav! Ćao!